izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Svirepa smrt 74-godišnjeg penzionera koji je u zatvoru u Padinskoj Skeli seksualno zlostavljen i mučen otišla je korak napred u rešavanju i kažnjavanju odgovornih. Četvorica čuvara i zatvorska lekarka su uhapšeni. Više detalja zna naša Milena Prodanović. Milena, za šta se terete uhapšeni? Nemanja, 4 meseca nakon što je 74-godišnji Branimir Stanimir Branković, koji je preminuo ovde u zatvoru usled maltretiranja svojih cimera, preminuo. Dakle, došlo je do hapšenja zaposlenih u kazneno-popravnom zatvoru Padinska Skela. U pitanju je zapravo četvoro čuvara i doktorka u tom zatvoru. Njima je određeno zadržavanje do 48 sati. U tom roku bi trebalo da budu saslušani pred postupajućim javnim tužiocem. Petoro zaposlenih sumnjiče se da su izvršili krivično delo nesavestan rad u službi. Kako je navedeno u saopštenju tužilaštva, postoje osnovi sumnje da su oni osumnjičeni za izvršenje ovog krivičnog dela koje su počinili u periodu od 24. januara do 4. februara ove godine, tako što su u svojstvu službenih lica propuštanjem dužnosti nadzora očigledno nesavesno postupili u vršenju službe, iako su bili svesni da usled toga može nastupiti teža povreda prava drugog lica, koja je i nastupila 4. februara u vidu smrti prekršajnog osuđenika Stanimira Brajkovića. Inače, i obdukcijski nalaz pokazao je da je ovaj osuđenik preminuo od posledica prebijanja, o tome su govorila i dva svedoka, preostala dva, dakle, zatvorenika koji su rekli da su konstantno prijavljivali ovo nasilje stražarima, ali da su se oni oglušili o to sve do momenta kada je 74-godišnjem zatvoreniku pozlilo. Nakon toga on je upućen kod lekarke koja je, po svemu sudeći prema sadašnjim informacijama, takođe načinila propust zato što nije adekvatno zapisivala njegove povrede, a isto tako nije reagovala na to što je on rekao usled, kako su naveli svedoci, straha da je padao sam. Inače, nakon ovog slučaja pokrenut je disciplinski postupak protiv 7 zaposlenih u ovom zatvoru, a upravnik je smenjen. Takođe, Više javno tužilaštvo vodi postupak protiv trojice osumnjičenih. Oni se terete za teško ubistvo. Oni su dali iskaz 14. marta i rekli su, odnosno prebacivali su krivicu jedan na drugog. Inače, ovo je prvi slučaj da je neko procesuiran uopšte u ovakvom zatvoru. Da li je ovaj epilog očekivan i kako je sve izgledalo od tog februara do danas, predlažem da vidimo u prilogu. Da se u beogradskom zatvoru dogodilo ubistvo, javnost u Srbiji saznala je mesec dana nakon što je 74-godišnji penzioner koji je služio kaznu od 30 dana za bacanje petarde podlegao povredama usled 15-dnevnog psihičkog, fizičkog i seksualnog zlostavljanja. Prema saopštenju tužilaštva, Stanislav Brajković trpeo je iživljavanje trojice 20-godišnjih ćelijskih cimera, jer mu je nestalo novca kojim je u zatvorskoj kantini kupovao namirnice za osumnjičene. Prebijan, zlostavljan i silovan, nesrećni čovek preminuo je 4. februara, a obdukcijskim nalazom utvrđeno je da je umro nasilnom smrću. O njegovim povredama, međutim, prema navodima tužilaštva, nema zapisa lekara, niti je nadređeni obavešten o tome. To govori o tome da je velika verovatnoća, ja sam lično uveren u to, da unutar institucija sistemi kontrole idu na ruku tome da se određene stvari zataškaju ili je posljedica njihove nestručnosti i neznanja. Ni jedno ni drugo nije dobro, ali ja mislim da je tu imanentno ipak ovo prvo. Nakon informacije, Ministarstvo pravde Srbije pokrenulo je postupak unutrašnje kontrole i postupak za utvrđivanje disciplinske odgovornosti, a upravnik zavoda je smenjen. 4 čuvara i doktorku koji su danas uhapšeni, tužilaštvo tereti za nesavesno postupanje u službi. Da su očigledno nesavesno postupali u vršenju službe, iako su bili svesni da usled toga može nastupiti teža povreda prava drugog.
Očigledno nesavesno postupanje tiče se i neevidentiranja povreda koje je zadobio SB u dnevnom izveštaju i neobaveštavanju nadređenih o tome. Svim osumnjičenim je određeno zadržavanje do 48 sati, u kom roku će biti saslušani u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Hapšenje nadležnih je iznenađujući korak napred u postupanju službe, kažu u Centru za zaštitu ljudskih prava i očekuju da će to unaprediti praksu postupanja u zatvorima. Mi smo radili istraživanje na ovu temu godinama unazad i moram da priznam da do sada gotovo se nikad nije dešavalo da su lica koje pripadaju službama zavoda bila lišena slobode zbog ovakvih propusta, a vrlo retko su uopšte i procesuirana. Ako i budu procesuirana, taj mali broj uglavnom dobio je uslovnu kaznu zatvora kao izrečenu. Ali ono što je značajno vrlo u ovom postupku jeste da je prvi put u našoj praksi zapravo pronađeno da postoji značajna odgovornost lekara. I zašto je to važno? Lekar ima ključnu kariku u postupku dokazivanja zlostavljanja. Zato što ga zakon za izvršenje krivičnih sankcija obavezuje ne samo da pravilno evidentira te povrede, nego da pita lica kako je te povrede zadobilo, komu ih je naneo, i tu opet nije kraj. Treba da nađe kauzalitet, uzročno-posledičnu vezu između navoda i posledice. Trojica okrivljenih koji su prvobitno služili kazne zbog saobraćajnih prekršaja terete se za delo teško ubistvo za koje je zaprećena kazna zatvora od najviše 40 godina. Milena Prodanović, Blic televizija.